Nedavno sam u ovom studiju razgovarao sa predstavnicima misije OEBS o pretnjama novinarima u Nišu. Dve nedelje nakon toga pretnje su prerasle u napade. Gost emisije 15 minuta je Petar Jeremić, predsednik izvršnog odbora Udruženja novinara Srbije. Gospodine Jeremiću, čuli ste najavu. Pretnje, psovke, napadi. Ja pitam zašto? Zašto je pitanje verovatno koje treba da uputimo onima koji prete i koji napadaju. Ja ono što mogu da kažem da smatram za to krivim društvo u kom živimo i radimo. Smatram državu Srbiju krivom za to koja niti je našla ubice naših kolega i pravosnažno ih osudila. Neke pomake imamo, ali još to nije dovedeno do kraja. Troje naših kolega živi pod 24-časovnim policijskim obezbeđenjem. Oni koji im prete su i dalje opasnost po njih, jer ih policija čuva. Smatram nizak obrazovni nivo stanovništva koje jednostavno smatra da je novinarima dozvoljeno pretiti i one institucije koje ne rade svoj posao, jer za ugrožavanje sigurnosti novinarima, pa čak i pretnjom, je zaprećena zatvorska kazna od 5 meseci do 5 godina. Zatvor. Znači, neko bi trebalo da počne konačno da radi svoj posao, da prvi onaj koji preti ili, ne daj Bože, napadne novinara, već jednom završi u zatvoru i da država Srbija pošalje jasnu poruku kako će se obračunavati sa takvim osobama. Dakle, činjenica je da država ne radi dobro svoj posao i da se pretnje napadi na novinare ne sankcionišu kako treba, tako? Pa, apsolutno. Mi imamo, recimo, primer da, evo, već 5 meseci mi ne znamo dokle je stigao proces protiv osoba koje su pretile novinarki dopisništva RTS-a iz Niša, Dragani Sotirovski. To se negde šeta između tužiloštva, ne znaju ko je nadležan, koliko imamo poslednju informaciju i ništa se ne dešava. U ovom momentu je apsolutno jasno, odgovorno je tužiloštvo. Za nas je odgovorna republički javni tužiloci, koliko u ponedeljak ćemo tražiti da se on izjasni o tome, zbog čega mi ni dan danas ne znamo dokle se stiglo sa tim procesom. Nije samo to jedini slučaj. Podsjetio bi, recimo, gledalci na našu dopisnicu iz Prokuplja, koja je prećena isto SMS porukama, još uvek se ne zna ko je pretio, prošlo isto tako pola godine otprilike. Dakle, ukoliko bi institucije radile bolje svoj posao, možda se ne bi, da kažem, javni funkcioneri, pošto su uglavnom oni pretili, osmelili da prete novima. Da li bi ih to sprečilo? Pa znate kako, mislim, u slučaju SMS pretnje, ja mislim da policiji nikakav problem nije da to utvrdi za, ajde da ne kažem, za 10 minuta, ali za 60 minuta ili 120 minuta da zna ko je pretio i da čak preko mobilnog telefona i locira osobu koja je pretila. Danas je tehnologija takva. Danas policija to koristi da bi prisluškivala novinare, a ne da otkrije one koji prete novinarima. Jednostavno, ne mogu do duše samo da krivim i policiju, jer ovde smo kod Dragane Sotirovske svedoci da je tajilo tužilaštvo u ovom momentu. Nekad zataje sud, znate, ali to je jedan uvezan lanac, policija, tužilaštvo, sud, koji svi moraju da odrade svoj posao onako kako treba. Dakle, od prikupljanja obaveštenja do podnošenja krivične prijave sa pravnom kvalifikacijom tačno kako treba tog dela i sa tačnim pozivom na određeni član zakona. U ovom momentu i policija i tužilaštvo i sud su za nas država Srbija koja svoj posao ne radi kako treba. Kako to da promenimo? Možemo neko da ih pokrenemo da oni počnu da rade svoj posao? Pa mi, nažalost, mi nemamo nikakve metode prinude, nama ostaje samo da javnost bude naš najveći zaštitnik, da o svim pretnjama obaveštavamo javnost, da jasno ukazujemo da onda kada mi znamo ko nam preti, da tražimo od njih da rade svoj posao i naravno da tražimo odgovornost onih koji ne rade svoj posao, kao što ćemo mi sada tražiti odgovornost tog tužioca u Aleksincu, zbog čega se i dan danas čeka sa optužnicom protiv osobe koja je pretila Dragani Sotirovski, recimo, ili ćemo ovde videti šta se dešava sa napadačem na kolegu Dušana Jocića. Dakle, država, ako počne da radi bolje, verovatno će na neki način naterati ljude, javne funkcionere, da ne prete novinarima. Ali, kako, prosto, meni nije jasno da neko danas u 21. veku dozvoli sebi, da kažem, taj luksus da preti ili prosto udari novinara kao što se desilo ovde. Pa znate kako, danas rekli ste da koleginice u Prokuplju, da sumnjamo da su je pretili neki nosioci javne vlasti, znate. To je, znači, problem i za one koji su tog čoveka birali
i za partiju koju on predstavlja i za građane koji su mu dali mogućnost preko svojih glasova da on odlučuje o njima. Jednostavno, dok mi kao građani takvim osobama ukazujemo poverenje, to će se nama dešavati. Mi imamo primer predsednika, bivšeg predsednika Nemačke koji je podneo ostavku, javnost ga je naterala da podnese ostavku zbog nečeg što po našim standardima čak i nije pretnja. Ali su Nemci to protumačili kao pretnju novinaru i predsednik Nemačke je podneo ostavku, znate. Ja ovde očekujem u Nišu da bar jedan funkcioner podnese ostavku zbog toga, a kamoli da neko zaglavi u zatvor. Mislim, to nam je već ono, ali ćemo insistirati stvarno na tome da država konačno počne da primenjuje mehanizme. Jer ako mi to sada ne rešimo, mi ćemo za nekoliko godina imati ponovo ubijene novinare, ponovo ćemo, sutra je 15 godina od ubistva Slavka Ćuruvije, mi ćemo obaveštavati građane da smo mi i dalje ugroženi i jednostavno, moraju na kraju krajeva i građani da shvate da novinari rade u njihovom interesu. Da novinari nisu glasnogovornici političara, to naravno moraju i pojedini novinari da shvate koji svoj posao zloupotrebljavaju, ne rade ga u skladu sa profesionalnim standardima, ali opet su građani, javnost, opet su građani taj konačni sud koji daje i o nama svoje mišljenje i o političarima. Kako je vaš utisak? Da li su građani svesni toga da su novinari njihovi glasnogovornici? Jer koliko vidim, obično prete javni funkcioneri, oni očigledno nisu svesni toga. Javni funkcioneri, nažalost, nisu svesni i javni funkcioneri misle, naravno ne možemo da generalizujemo i svuda ima izuzetaka, ali postalo je pravilo jer ogromna većina pretnji dolazi od javnih funkcionera. Javni funkcioneri jednostavno nisu svesni da su novinari u stvari kontrolori vlasti, da njihov posao nije da pišu lepo o vlasti, nego da ukazuju na nepravilnosti, da ukazuju na moguće zloupotrebe i da jednostavno kontrolišu rad vlasti, a time građanima pružaju pravu informaciju o tome kome će građani dati svoj sud i svoj glas jednog dana kada izbori dođu. Pomenuli ste malo pre Nemačku i slučaj da je predsednik podneo ostavku zbog pritiska javnosti, da tako kažemo. Da nije malo Don Kihotovski očekivati da se to desi ovde, da neko ko je eventualno pretio ili ko je predstavljen kao neko ko je pretio, da javni funkcioner podnese ostavku. Mislim da je to malo neočekivano za ove naše prostore danas. Prosto ne vjerujem da će neko sam... Pa ja mislim da mi prvo moramo da dođemo do tog nivoa svesti i da moramo da se borimo za to, znate. I jednog dana kad jedan funkcioner bude sam shvatio pa podne ostavku ili neko bude u zatvoru zbog toga što je uradio, da će onda i građani shvatiti, ali država to mora da uradi. Država mora da napravi prvi. Mi imamo, pa znate, negde su slučajevi čisti. Ugrožavanje sigurnosti pretnjom je odnosno 6 meseci do 5 godina zatvora. Pa ajmo nekog da vidimo u zatvoru zato što je nekom novinar ozbiljno pretio. Te pretnje koje stižu od javnih funkcionera, možemo to da tumačimo kao njihovu bahatost? Apsolutno. To je, dakle, možemo da kažemo da prosto, i pored toga što oni ne shvataju, kako smo rekli, šta znače novinari, da su ujedno i bahati. Pa bahati, bezobrazni, bezobzirni, da misle da je to njihovo. Ne, nije njihovo to što su na toj funkciji, građani su ih birali. A novinari su posrednici između građana i vlasti. I kontrolor vlasti. I, znate, mi imamo sad, recimo, slučaj tabloida koji razvlače Dragana Đilasa. I kao profesionalac moram da kažem da je to neprofesionalno. Ali da je Dragan Đilas, dok je bio na vlasti i dok je koristio resurse i privatne i državne kojima je raspolagao, da bi kontrolisao medije, razmišljao da će jednog dana da bude opozicija i te resurse upotrebio da napravi nezavisne medije, danas mu se to verovatno ne bi dešavalo. To naravno ne znači da opravdavam ovo što mu se dešava, ali pokušavam da apelujem na političare koji su sada vlast, da shvate da neće uvek biti vlast i da će im onog momenta kad se budu vratili u opoziciju biti bolje da imaju profesionalne medije, a ne poslušnike koji će kao neke naše kolege koje su radile za prošli režim, sada prešle da rade za ovaj, tako preći i za neki budući režim koji će onda raditi u korist novih vlasti, a ne ovih sada. Kako novinari mogu svojim radom, ponašanjem i odnosu uopšte sa javnim funkcionerima da to spreče ili eventualno nekako marginalizuju? Pa ja mislim da novinari pre svega moraju da poštuju kodeks novinara Srbije, koji su usvojila jedina dva reprezentativna novinarska udruženja u Srbiji, UNS i NUNS, i da se u svom radu pridržavaju tog kodeksa. I da će na taj način jednostavno zaštititi i sebe i da će steći poverenje građana zbog kojih na kraju krajeva mi i postojimo i zbog kojih mi ovaj posao i radimo. Mi ne radimo taj posao zbog nas samih, mi jednostavno
to radimo zbog naših čitalaca, naših gledalaca, građana koji to svakodnevno čitaju, gledaju, prate nas. I naša odgovornost, novinari isto moraju da znaju da je jedina njihova odgovornost koju imaju prema svojoj, pored toga što imaju prema svojoj profesiji, da profesionalno obavljaju svoj posao, jedina odgovornost koju novinari imaju je prema građanima, odnosno čitaocima, slušaocima i gledaocima. A pretpostavljam da tu svoju odgovornost ne ispunjavaju u potpunosti ukoliko samo postave mikrofon ispred javnog funkcionera i nakon njegovog odgovora da skloni. Da, kada sam rekao da novinari treba da se pridržavaju kodeksa, tamo su propisane i neke stvari šta su dužnosti novinara, naročito u odnosu prema nosiocima javnih funkcija i organima vlasti. A to je da kontinuirano postavlja pitanja. Mi smo pre dve večeri imali primer na javnom servisu Srbije, gde je najmoćnija osoba u ovoj zemlji držala, ajde, ne monolog, nego briefing građana, gde se voditeljka nije usudila da postavi, ne znam, par nekih pitanja, ali, znate, nije jednostavno iskoristila svoje pravo i svoju obavezu da građanima ta osoba da odgovore. Ti građani su u tolikoj meri njega postavili tu. Aleksandar Vučić ima odgovornost prema građanima. On mora da odgovara na pitanja, a ne da drži on svoj monolog i briefing. Koliko u tom postavljanju pitanja ulogu ima i neka novinarska hrabrost? Jer svakako ove pretnje nisu dobar znak za novinarsku hrabrost. Pa pretnje nisu, znate, ali mi moramo da prijavljujemo pretnje i mi moramo da postavljamo pitanja. Jednostavno, ako ne postavljamo pitanja, nas će oni shvatati kao obične poslušnike, kao vrlo zamenljive osobe, kao što se to danas i dešava. I novinar, ako želi da bude novinar, ako želi da mu građani veruju, on jednostavno mora da postavlja pitanja. I da postavlja, naravno, podrazumevam, prava pitanja. Ako sam dobro razumeo, oni novinari koji dožive eventualne pretnje, a o tome ćute, prave grešku. Naravno da prave grešku. To je već znak da su oni posustali pred pretnjama i da su se uplašili. A ko je vaš savjet za njih? Da prijavljuju apsolutno onog momenta kad im se to desi. Prvo da obaveste javnost, odmah potom, to su znači minuti u pitanju, odmah potom policiju. Iz iskustva znam, pošto smo u redakciji imali već nekoliko puta su našem uredniku pretili, obično ubrzo uslede i reakcije i UNS-a i NUNS-a. Ali da li udruženja, osim tih reakcija, mogu nešto više? Pa, nažalost, ne mnogo. Te reakcije, ja moram još jednu stvar da kažem, te reakcije možda ne izgledaju kao neka velika pomoć, ali javnost je naš najveći zaštitnik, znate. Onog momenta kad mi kažemo da nam preti, ako ukažemo na to ko nam preti, i ako nam se desi, policija će odmah znati ko nam je pretio. Znate, za kolegu Milana Pantića mi ne znamo ko je njemu pretio. A da je Milan Pantić možda nekad obavestio javnost, ja ne znam da li je on imao pretnje ili nije, sumnjamo da je imao. Ali, znate, u svakom momentu, zato kažem, prvo onog momenta kad dobijete pretnju, ako ste je snimili telefonom, okačite je na internet. Obavestite javnost. Moramo da iskoristimo ona sredstva koja su nam na raspolaganju, odmah potom da obavestimo policiju i da tražimo da se to ispita. Dakle, osnovni neki mehanizam je udruženje, policija, sudstvo. Da, da. Nisam do kraja dao odgovor na to pitanje, ali mi možemo i pravnim sredstvima da pokušamo, i to pokušavamo, da ubrzamo te procese i da insistiramo na odgovorima. Znate, nije baš prijatno ni tim policajcima, ni tužiocima, ni sudijama, kad ih mi propitujemo i obaveštavamo i njihove nadležne, kao što ćemo u ponedeljak obavestiti Republičkog javnog tužioca da tužilaštvo u Aleksincu i tužilaštvo u Nišu baš nisu sinhronizovani i ne rade svoj posao kako treba, a zbog toga je naša koleginica ugrožena. I za kraj samo, ima li nade za slobodno novinarstvo u Srbiji? Pa ja i dalje verujem da ima. I moram da verujem da ima, jer se bavim ovim poslom i apelujem na sve kolege da veruju da ima i da se bore za to da ga bude. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Moje ime je Aleksandar Stanko, vi ste pratili emisiju 15 minuta. Prijetno.